vidiš onako. Da, da, ima tamo još isto stanara, dolje kraj zgrade. Da, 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 i tamo je par kontejnera. I voda je katastrofeno, živa, živa motor. Da. Je, jer su oni u depresiji, odnosno da, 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 a ja sam u kontejneru od Hrvatska Karitasa. Čekajte, ima ljudi u zgradi? U zgradi je ostao jedan stanar gore na trećem katu, da svoju odgovornost dečko neće, nikog ili da, da se hoće srut da me pokusi. Da se šta radi? Ne. Ne, nijedna više stambena se u Sisku nije počela obnavljati. Jedna obiteljska kuća je obnavljena. Jel to je 23 stana, a 5 je gradski? Da. A koliko je stara zgrada? Ja mislim da je 61. Ovo najgore, ne. Jel moj suprug je to kao mali pokojnik. Šta vam kažem, bolju godinu. A da se počne raditi, samo da se počne raditi. Dobro, sve dobro, živimo. Još jedno. Odite gospođu napred, ako imate šta još. Ne, šta. Nemojte se sad sramiti, ne, onda poslije. Dobro, nećemo sad kritizirati. Nećemo sada, ništa, nemamo šta reći. Bog, živimo, doviđenje.